dice Allora Fonor se ne parla che so di va l'odina che cantare a te di che noi cante tu la si tu sei andato Allora Fonor se ne parla che so di va l'odina che mi sa we'll be right back.
kesmesi. Ali mi možda 10% od tebe.
Tucson, ya. Solo de ver suave. Por la Santana, salud griega. Bravo. Ti ne pusti do četvrtak! U četvrtak! Na djecu, evo mi je bio bolje, pa sam tako? Kada volirate se, liče me! Nervirate mi je! Pričuš da hoće, vidjelo se na kameri da je bio čela, to je to. Da bi ona se vidjela. Sad mi lokaciju.
Sve to započela, ti si pogrešno razumeo i bio je nesporazum. Ali, jesme. Ali, ja ti ne zameram ništa. Idemo ti meni, molim te. Pa, izdavam kao da zameram. Idi, ajde, donim. Kaži to. Tvoje! Lagana želja. Lagana. Treba večeras da se ispuni. Koja? Večeras treba se ispuni. Ako kažem želju, neće se ispuniti. Pa već će se ispuniti, ako ti je tu stala ova trepavica. Reci mi koja. Reci mi. Ješ? Kaj je moja duša. Sebe je jedna. Oleće si mi već, da znaš. Samo. Ču si igrao sa mnom. Ja inače ne igram. A viš kako možeš kad ođeš? Pa mogu, ali... A vidiš da možeš. Samo na svadbama igram ponekad. A vidiš da sam te ja povukla da igraš sa mnom. Bio si super. Igrao si top sa mnom. Pa, ti si bio moj partner za igranje. Če spaviš? Če si djeraj? Malo ću da igra pa ću ne. Nikada, nikada, nikada.
stvarno divno. Tako sam te procenio. Kad zaslužiš, jesam. E, nemoj to kad zaslužiš. Ali ti si zaslužio. To ću da da ćeš da spavaš. Spava? Da. Odmah. Se spava. Mogu se sviđa ova majica, volim taj film, gledala sam ga sa tatom. Sterivači duhova, imaju ono nešto pozadi i onda pucaju duhove i hvataju. Znam, gledala sam taj film. Moj tata voli ovo glumce jako, ovog ovde. Tata, volim te. E, samo da znaš, moj tata nikad nije rekao ružno reči za tebe, kunim tu se. On je rekao, Marko je super dečko, odličan je, ali samo nemoj da dođeš da neko pravi budalo. Samo to mi je rekao. A ja sam sve ostalo rekao sama. Da pravi budalo, tema. Ne, ali sam mislila da pravi budalo. Jeli, pa i Milja ne bi to. Nemoj upreći što Milja. Ti se sam jednom sprdaš, a neću da se neko sprdaš. Moram da razgraničiš normalan život od ovog života ovdje. Moj život je napolj, ovo nije moj život. I ljudi koji jedva čekaju da useru. Ovo nije moj život, moj život je napolj, hvala Bogu. Dobro, ovo može da bude tvoj život. Može, ali ja ne želim da bude ovo moj život. Ovo može da bude deo tvog života. Što hoćeš da kažeš time? Pa. Ali ja neće da ovo bude moj život, to su mnogo loše ljudi, negativni. A dobro sam ja lo? Nisi, ti si predobar. Ne. Mnogo mi prije da budem sa tobom. Dobro, jedno malo. A stvarno. Nemoj da me... Nemoj da me izdaš, molim. Da čekaj. Idi tamo, idi. Pa dođi poslije. Nije ti ću da spavaš. Ne, neću da spavam, kuliram tu, to je to. Idem da igram malo tamo, bit će opet DJ Đuka. Ti ćeš da spavaš, spavaš. Pa neću da spavam. Čudo mi da ti spavaš, da ti nisi na žurci do kraja. Misliš da treba da odem doma? Pa već sam se skinuo, ne mogu. Jesi, da, vidjela sam. Idi ti malo s drugaricama doma. Samo mene se ti bilo lepo sa ovom večer. Da. Stvarno. Da. Nije ono kao utorak pijano i tako to. Nije spadam ja u Doroteo Maju i tako to. Sigurno. Nikakve veze. Sigurno. Sigurno. Ti ćeš ti sutra isto to kad budeš ustao ujutro. Ajde, lepo spavaj. I ti lepo igre. Hoću. Ajde. Ako noć. Ćao. Ćao. Što ne ideš tako? Ne. No? Ne. Ide, majke. Pa ne moraš još. Ja. E, ide. Kad me već staraš, idem da igram. Ja tebe muvam jedno 6 mjeseci, znaš li da? Napokon si je priznao govno da me muva 6 mjeseci. A vidiš, a što to nisi rekao ranije? Jebi ga. A zašto? Što mora da kažem? E se stidiš nečem? Stidiš mene? Ne. Nego? Čega se stidiš i to kažeš? Što moram da... Sam ja loša devojka, pa to nećeš da kažeš.
daje, samo ne mi jasno što mi to nikad ni, što neće mi kažu, što ne moraš što njima. Mora ti kažu. Ne moraš njima, reci meni, mene boli dupa za ove ljude ovde. Reci meni, zašto meni to nisi rekao? A stvarno, što meni to nisi rekao? A što mora da ti kažu? Što želim da znam. I to ne mora znači da je istina što sam sad rekao. Šta da si? Ne mora znači da je istina što sam ti sad rekao. Šta da si mi sad rekao? Što bi me lagao? Što ti mene hoćeš da lažiš? Možda lažem kamere. I misliš da si me zaslužila... A ti znaš, a ti znaš. Da li misliš da si me zaslužila da ti mene bilo što slažeš? A ti znaš. Kad govorim istinu. Možeš da znaš kad govorim. Mogu sam ti bilo na pitanje. Da li bi bio u stanju da lažeš i da mi iskoristiš za nešto što tebi trebalo? Iskoristio bi te ja odavno već. Što? Da sam htio. Ne. Ne. Ja nisam spremna da me bilo ko iskoristio. Ja samo želim istinu, ništa više. Makar bila najgora, reci mi istinu, ništa više. Si jedna divna osoba. Hvala. Ajde, lepo stavim. Si jedna buvanca, obično malo. O što? A što je znam sad guvance? Nisam, verujem još kome da budem divna kada to, kada to zaslušaš od mene. Verujem. Ajde, lako noć. Ajde. Ideš tamo? Idem. Ideš? Tamo, igram. Lako noć. Ne bi spavio. Ja sam prava momčina, nek se vidi, nek se zna da te jebem ja. Op!
Da ti ima. Evo je rad. Šta? Kada je tli i evo to zmeno mi vidi glupo. Laku noć. Ulo drugari. Prijemno da se. Najbolje, prijemno. Nećemo pričati, spavamo. Ja mi se cijeli. Pada, evo da vidiš. Tišina, hoću da spavam, kakav je ovo bezobrazluk? Jaj, prema, začepi, bre. Ajde, bre. Neće to više moći tako u ovoj kući. Tako je, bre, majče. Pravost bilo, a nama kažete nešto. Tišina! Nemoj ti skočim tamo, prebić te pre. A sali se. Šali se, jabota. Sali se se ovdje. Za skor. Teroristo. Spava će ti se, kunem ti se za vidim. I love you. Ajde, za nje. Ajde, pusma, mrš. Mrš ti. Ajde, mrš. A ne možete li? Kako se vidim? Čuva. Opa, vidi kako je dobro.
ostao nijanse. Imao sam strašna peba, bio malo zudan. Po danu nešto deblje, al noću uvek budan. Curice iz mog sela, čule su za to razu. Zbog tog sam peba i ja bio na dobrom glasu. Za njega nisu bile samo koke slatke. Čaj, da. Popio sam kafu. Boras. Pa čaj najbolje da se pije bez šećera. Kakva glava, majka. A ovaj, što vam zove? A ovaj Brandon, šta je pričao? Pa jutro, slobonca. E, koji smo mi još šolju? Kaže, meni je Luna slobicija. Kaže, nisam, ja sam još tebe pitao, brad. Jebi. Evo mi šolju, više. Imam dve tamo, jedna je tvoja, ja jedna moja. Ništa. Evo tvoja, ova moja, ona MM. Poslušaj za to sad. Opušta. O, Bože, šta vam je ljudi? Rado, idi pi kafu, ajde. Idem da pijem. Ajde, evo da dođemo na vruću. Bravo. Pa neka. Cak. Brate, treba mi tuširanje hirati. Taj peškir stoji tu juče, stoji ceo dan juče. Stoji ceo dan, gde je ceo dan? Ovo ceca, bićo. Ovo je moj peškir. Ovo ceca. Taj peškir ti je juče bio. Još pre žurke ti je. Molim? Još pre žurke ti je. Otkud ovde moj peškir? Da znam, rekao bih ti. Ali ne znam, Buki. Pre žurke ti je tu bio peškir. Pristali ovde sunce? Da. Hoću kafu, hoću vodu da se istuširam. Hoću, ali neću kući, do jaja mi. Sve hoćeš. Gotovi ste. Vas dojeste mi baš ko. Baš ko. Bilo bi do jaja. Silć. Kako je žurka tebi? Dobro. U trenutku samo vidim, ne mogu više, stojim. Alo, znaš da je neko polomio onaj stol tamo? Koji bre? Da, ovaj posrednji, ovaj? Da, koliko smo valjda skakali, sve. Sad okej to, sređe. Alo, evo, znao on, prva sezona, druga sezona, nikad nije više ljudi bilo na stolu, tako? Ne, ovo, a ljudi, ja odatle gledam sinoć, ono, do jaja. Nikad više ljudi na stolu nije bilo. Znači... Ko je meni sve skakao u krevet? Ja ležem, nema ko mi nije dolazio sinoć u krevet. Ja sam te bila nam pogodila. Otišao si malo, da. Znaš, Lazo, ko je slomio sto? David. Majke. Viš koliko se ona... Šta je ovo? Oh. Pustili Balašević. Pa, imaš lažu, nemaš. Pa umić se. Neće se skinu, bre, viš da se lepe. I ti ih imaš. Pa sam te nekom prečicom preko polja. Ja prečicom, razumem. Dobro jutro, višnjice. Dobro jutro, kako ste? Dobro. Mokra mi je kosa. E, dobro ti, cekaj. Da.
A Lunče, posle ćeš mi dati cvikere, jer ja ne znam da li ću preživjeti dan. Znaš šta liči? Naravno, tu su sefe, zašto. Znaš šta liči? Najbolje si kroz i kuk. Evo, meni kroz ove naočare super. Ja vidim kao kroz tuđu glavu, veruj mi se. Ko da te neko tuko, ali dobro je. Da te bra, znaš kako me jutro zglava bolam. Evo ti, dok ti ne... Ne sad. Progleda sam, majke. E, znači, te, ne trebaju ti tvoje dobre. Ovo, kako mi stoje? To je to. A da, pa znam. Za sprdnju. Suknjicu ću ti dam neku moju, to je to. A to je sam ja vama za sprdnju. Da, totalno te tako doživ, da. Hvala. Ništa tamo posle. To su nomane stvari. Da. Što ti ima, kiselo mleko? Ovi se pije kafa. Brendone, to mleko ili kiselo mleko? Ne, bilo kako. Ti? Da? Moguće kao. Normalan čovjek. Ovo da radi kao. Vrata, Brendone! Imam neka puna ovde. Da. Ja sam tebe tako baš zamišljala. Da. Viš, ti si pogrešila. Ja nema nisam. Greši čovjek. Skinu šljaki cijan. Skinu samo u njoj... Jednog dana. Nemala se. Čula sam da priča tam, ne? Da. Ko ti obrisao ono? Pa ova budala drugi put. Sad ću da nam primam kred. Ali Lazarević kaže da izbriši to. Ne može iznad mene da stoji, brate. Prvi sam se tu popisao. Znaš šta ja izmišljivam? Pa ja ne znam. I šta je ovo? Ne, ružno, ružno da gledati. Da baš mi te zovem, da malo koristim. A ti se ti, vidi, skinula si kožu. Ona nije normalna stvarno. Vidi, odrala si se kao... Užas. Nemoj onaj sa dva, nego možeš se trijati. Kao krompira si duštira, ne vrijala noge. Pa i ti si se bila, ali taj nisi ko ja. Nisam, ja sam ono malo, ali ti si ga vidi. Čuno ti. Ja se osjećam kojeki. Kao da nisam prosto dadi. Ja idem kroz kuću, ljudi me gledaju kada sam ubila čoveka. Ovako me svi gledaju. Rako, šta vam je ljudi, šta sam uradila? Kao da nisam u zadruzi, on takav neki osjeća. Če ti gada močer, ne staviš više gada močer. Sunce. Nema odnosno. Idemo ovu ekipu paru, idemo, širimo se! E, ja radiš pored? Ne, ja radim. Ne, sad će tići ovaj. Žuta, skinuo si šokice. Gdje sam ovaj? Glavu, čuj. A što si izdad mene ovo uradio? A ljubav mi to napisao. Skidam još ti. Ne, mi ti stoji 2 dinara. Brate. Šta ti čudno ovo ne? Kao kad bi ja tebi sad došao i svaki dan bio na tvoje mjesto. Razumeš? Što? Tebi. Nije mi čudno, mi gono. Šta? Tedro, šta je ovo svim parovima, samo jedan slovo? Evo ti ga bolje. Prošeti. Idemo, par! Košak, jer ima briš. Krivo kući. Jel... Ja se nisi pokajao što... Zašto? Što? Pa za sve ono. Ne, zajebaj me, molim te. Imam sve neki trip da... da ćeš tu ustanoš za stolom. Neki dan i samo da kažeš... Pa ja sam ovo sve uradio samo da je ne bi ponizio ili... Bilo mi je tako u tom trenutku. Žao mi je bilo. Popio sam malo više. Hoćeš da uradiš to? Vreme će pokazati. Ja, hoćeš uraditi to? Si normalno. Da me ponizaš kao... Da, kao što te ponižavam konstantno. Šta sam ponizio, bre, ne zajebaj. Koga, njih? Ne. Ne zajebaj.
A mnogo mi je bilo čudno kad sam jutro se ustala. Mislim, ustala, nisam generalno nešto mi spavala. Mm. Ja sam se slabo spavao, a probudio sam se naspavan u fulu. Yes. Baš čudno. Inače ovde kad slabo spavam nisam ni zašto. Zato što si imao koga da grliš. Moguće. Da. Ja sam se naspavala. Vidiš, vidiš kako su mi oči. Mm. Vidiš kako su mi se oči nekako promijenile. Procvetale su. Pa malo da. Šta je? Ništa, eto, tako. Ajde, pričaj mi sve što ti je u mislima. Polako sam. Što moram sve da ti pričam? Što tako me tako gledaš koji će nešto da mi kažeš, a nećeš. Pa pričam ti, pogledimo. Na šta mi je, šta mi je najveći zanadlo što si mi rekao sinoć? Šta? Rekao si mi, baš sam te ovako i zamišljao. Pa da. To je jako lepo. Đavolak mali tu uskače tamo, u stvari Mica. Mala Mica. Jes, ali ti si Mica. Ali jesi. Ja nisam očekivala tako da, ono kao ti, kao da ležim pored tebe, ti me kao mališ, kao ljubiš me u nosić i tako. Ono kao... Surprise. Kao, izvini, kao ti si Marko Miljković, znamo. Gospodin, onaj, onaj, gospodin onaj, ledeni. Onaj, ono drvo tamo za stolom što stoji. Što? Koga? Mm? To te sramota. Nema čega. Šalim se. I šta ćemo sad? Šta? Mm? Šta ćemo? Mm? Šta ćemo? Ništa. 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 Da uživamo. Naravno. Tako je. Bez... treće. Tako je. I presije. Tako je. Baš tako. Ušte vam skroz. E, baš tako. Šao je bio sinoć. Generalno bila jako dobra žurka. O, ne, Rigora, mi kad me tako gledaš, reci nešto. Što moram da pričam? Pa zato što mi... Znaš kako, ne vidiš kako me gledaš. Kako? Pa ono, odmeravaš me ovako, znači svaki... Pa da. Svaku tačku, ja. Pa da. Uživam. Koga? Kadnićeg Aleksandra, najstrašnije. Ja ne znam, dosta su bili bliski sinoć, a? Uleći Aleksandra s bombama ovde. Ja samo čekam kada će da baci bombu. Samo ono, trš na vrata. Ona je luda za njim, pa šta ti čuva? Da, pa da. Ne može u životu. Ceo scenarijom mi je tako bio, znači, ne znam što se njih tiče, baš mi je tako. Da. Marijani sam sve to rekao. Prvo je udarila i nije dobila kaznu još uvek, znaš. Nije stigla kazna od diskvalifikacije. Ja rekao, pazi, ide diskvalifikacija, David se opušta i kreće haos. Rekao si to. Sve. Evo, pita Marijana. Sve to. Ali ja sam znala da kad bi on otišao, da bi on bio totalno... U stvari, to što on jeste. Cool lik, tako sprda se. On je meni uvijek bio cool. Mm-hmm. Samo ja nisam zbog nje mogla s njim da se družim. Jer ona je ono... Previš. Mm-hmm. A ti? Isti je luda?
pa znaš. Pa ne znam, nisam vas nešto mnogo snimao u vezi kakvi ste bili, jeste da si bila... Dobro, to ne možeš da poradiš. Da. To je veza van vremena, ono, ne može to... To, to nije na moje veze, ne može da se poradi s tom vezom. Znači, to je bilo nešto... Možda neki segment. No. Ne želim nikad još nije tako vezu. Bola. Ljubomoran, za gluposti, ono, lomljeni ruku, zbog ničega. Nikola, onaj dečko što mi je prišao, bro, trš, na operaciju ode čovjek. Mislim, meni je to... I onda kažu, s kim si takav, si nije mene na to radio, da ja budem, razumeš? Jer on bio takav. Je li tako? On spava, ja spavam, on je negativan, ja sam negativna, razumeš? Baš sam lijepo spavala, Cinić. Baš. Kratko, ali slatko. Kratko, ali slatko. E, a Natašu i Adama sam vidjela u 9 ujutru kako ide u WC. Vraća se Nataša. I oni su mi mnogo slatki. Adam je to kao osoba od kad se smanja. Natašu, broži što god. Nisu kao veci. Gde nisu? To kao osoba. Što rade za stolom? Ja preko puta njih sedim. Ja ne gledam. A nekako mi je bilo lijepo slatko sinoć kada je rekla, kaže njoj volja nešto da sprda šminka, kaže sad će da ti dođe Jackson. Kaže ona, ne treba mi njemu gadama. Čuno mi za Natašu, ono, ona je kakva god, da je, znaš, ja uopšte ne mogu da, ne ide mi u glavu da Nataša ima koliko, 30, koliko on ima godina? Mislim da je 86. Da, meni da ima dvoje deci i to. Meni je onako neka devojčica, tako sva onako detinjasta mi je. Ne ide mi u glavu da je ona kao majka nekome, da je, razumeš? Znači moći Adam da iznese. To je pitanje. Dobro, lepo je sad. Meni je bitno samo da je on sreća. Da. Jest. Ja njemu vidim po... Sinoć sam gledam ga onako plešu, njih dvoje, vidim da je srećan i meni je puno srce, veli. Zato što nije dugo bio tako srećan, znaš. Ja znam i onda mi je jako drago. Služio je. A ti? Kad si ti posljednji put bio srećan? Meni je super. Što se tiče veze, šta? Ne. Ovako, da, neemotivno. Onako. Što si mi rekao, si imaš nešto da si bez zadrugi jedan. Da, godinu i po dana. Šta je bilo? Ma ne bilo. Kad si posljednji put bio srećan? Dugo. Joki se jedna. Pa ti si mi to sve. Znam, ja ne mogu da skinem, isto olažem, moram. Da, imaš ih malo. Šta? Pa da smo se spanđali. Jesi razmišljao da se može nekada si desi? Da. Kad? Bravo, Lazo. Opušteno. Ako da ne duo leće? Opadalo mi je na pamet, da. Da bi moglo da krenu u tom smeru i okrenu. Što si govorio za stolom od one stvari? Ko je? Ja za stolom kad pričam, ja se ne obraćam tebi, to moraš da shvatiš. Ja ti se ne sviđam, da sam mentalno nezrela, da nisam tvoj tip i tako dalje. Kako sad odjednom jesam? Kad govorim za stolom, ja se ne obraćam tebi. Ja se sad obraćam tebi. A mene boli uvuk, ja ću se obraćati što se tako i za stolom. Ti možda slušaš komentare za stolom. Mene ne... Zato što ja neću pred nekim ljudima da pričam šta ja osjećam. Pa ne moraš, ali kažeš svoje mišljenje. Kada rekao sam ti to lepo, znači ima petoro ljudi sa kojima ne govorim tamo. I što bi oni morali da znaju
šta ja osjećam? Dobro, ali oni vide. Nek vide. Dobro, ali ne možeš da kažeš da ja nisam tvoj tip. Fizički sam rekao da jesi. A ovako nisam. Samo malo da im pomuti mozak. Si bezobraz. Ti te komentare ne treba slušaš i u buduće ne treba slušaš, isto. Ne samo do sad, nego generalno. To možeš da me naučiš. Ja ne želim uopšte da tu njima nešto... Mene boli uvozi sve njih. Evo, oni sad idu po kući svi komentari što gledaju me ovako kao da sam pala s Marsa. Kažu, šta vam je ljudi, šta je s vama? Pa pala si s Marsa. Bila si do sad na Marsu. Svi kao, jao, kako ti, Snežana, kaže, jao, kako ti si cakle oči. Ja rekao, pa zar to nije lepo? Kaže ona, pa jeste. Kaže, pa eto. Bolje to nego da budem nadrkana, namrštena, ležna u krevetu, ali tako? Da. Imaš lepo usta. I ti isto. Hvala. Isto tvoja. 90%. Znaš, ako dobiješ u polupuće, da ti to od mene. Sve ja, imam jak imun sistem. Nemoj da brineš za mene. Dva puta dnevno moram na inhalaciju. Tako, rekao sam ti. Znači, što se tiče stola, opušten. Ja tamo neću sigurno da iznosim tek tako neke stvari. Ok. Deal. Da. Da. Bravo. Kako ti kažeš? A ti ćeš, bravo. Bravo. A ti ćeš i tekako dobro znati o čemu se tu sve radi. Tako je. Drugačije, kad ti meni ako kažeš ovako, razumeš kada ja to ne. Tvoj pogled nekad govori više, hiljadu riječi. Ti kad hoćeš nešto da govoriš, ti samo okreni i pogledaj me. I tvoje isto. Tvoje? Da. Ja to nemam da sakrijem. Da. Pa i ti si za stolom svašta si pričala, ću ti tamo molim te. Kod da te nisam provalio svaki put. Što me nerviraš. Mnogo. Buk čega? Neka bi tako na stola te zadavila. Kad mi se peviš kao... Iranče, kao 2020 ćemo kao da pričam. Izviniš mekeru. Prostite, nisam vas prepoznala. Moram malo taj prepotentni stan. Moraš da. Da znaju s kim imaju posle šta. Prostite, a možemo na ti ili da vam persiru? Pa ne bi bilo loše na vi. Okej. Onda, onda ću na vi. Kosti ću ti polamiti? Ne, ja sam jaka. Jesi? Molim. Hoćeš da se seliš kod mene ili ćemo da spavamo tako da je stignemo malo kod tebe, malo da, kod mene? Da, da. Misliš? Bolje tako. Onda sam možda i mogao da operem onu posteljinu. Koju? Pa onu roze. Moš. A to je Petrova, jel? Da, sad je to tvoje. Kad dođeš kod mene u goste. U goste, da. To je moja posteljina u goste. Da. Kod tebe. Boli tebe dupno, još dva kreveta, spavaš kod cara. Da. A lepo je tamo da se spava u onom dijelu. Baš lepa energija. Super. Samo da vidim, eventualno da nabavim francuski.
da ne bi došlo slučajno nekad do razdvajanja nekog i to. Uh-huh. To ne dolazi u obzir. Kog razdvajanja? Pa, na primjer, da dođe neko to, da. Nego uzme francuski i to, nema to, to je to. Da, ne može da nikome ne poreda. Normalno, s muškarcem neću spavati. Ti dolaziš u goste, povremeno topine. Da. Kao napolje. Doneću ti kafe, čokolade, tako. Kad se nešto naljutiš, odeš kući i spavaš. Tako. Budalice jedna. Sve sam ja to isplanirao. Neka si. Sve. Blago meni, ti radiš o tome. Pa, to su sitnice koje život znači. Tako je. Sitnice su sreća. Yes. Za mene. Slušaj nas, Bane Čolak, sve. Sam pričao. Ma nema već. Gde? Valjda spava. Ali je tu. Tu je. Pa nije on zatvor. Pustili ga. Treba da ostane vamo. Do kraja reality. Šta je na drugu kuru? Lagano samo. Ali... Sine sam lopatom. Kao dva idiota. Kao dva deteta nekada. Bože. Ano, haos. Uvijek se ovo dvoje se kolju. Bez viđenja ti i ja se ljubimo. Kamera ne zna gde će. A znam je si taj snimak. Ovi čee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 e
Zajahala te. Luda kuća. Jebote, opet se zakačiš, a oni nisu normalni. Taman krenulo prije. Taman, da. Ne može, ne može onda izdrži, on je... On je žao nije. I ti imaš taj poluosmeh koji ja izdrži. Mhm. Slični smo mi u stvari dosta. Po čemu? Pa, tako. Fizički? I fizički... I u glavi. Sve bliži sam nebu u glavi. Dobro, neću to pesmati. Slični smo. Slični smo. Kako si to provalio? Upoznavajući te, vidio sam neke stvari koje imam ja. Koje? Nebitno. Vidjet ću sutra, ajde. Nećeš ti odmah se lakaš. Ne, ovo je već hemija. Da. To se vidio osetilo još pre Hrista. Uvek se osjećala je. Nema čaka što nije. Uvek. I u prvoj zadruzi. Na one klupici tamo. Osjećala se je. Da. Sad, u drugoj, pogotovo u onim klipovima. Ti si mene prvi put tu šokirala. Ovdje sam. Za ono što sam te pričala. Da. Ovdje. Tu je bio. Tu se dešavalo to što sećaš se. Da. I ovdje sam da to strašno sećao. Ona je normalna. Pa da li ti je li izuzna gleda sam normalna? Pa ne. I ovaj... Tu si mi zagolicala i onda... I onda lagano pustio ja to da vidim šta se dešava. I ništa, ništa, okej, dobro, super, sve. Jesi me sanjao nekad? Ba jesam. Kako nisam? Šta si?
E, ali ne ispituj me ovdje, čovječe, ti ovdje. Ti si mi rekla već. Da, ali ne mogu ti. Pa ne mora sad. Ne, to ne treba. Može večera. Ne. Kad dođeš kod mene. Može. Zovi me na Viber. Onda hoćeš oči da mi gledaš, jel? Da. Ne volim kad neko nosi na oči. Pa sunce više. Ja nešto? Ne. Ili jedeš? Ja sam jela. Ja sam pio kafu. Ja kad popim kafu, jedno 2-3 sata ne jedem. Jedeš. Ali uskoro... Sam mala zbog lijeka. Uskoro ću. Ali ima nešto kad ne kupiš? Ima, Jelena je sačuvala neko meso. Tako da dok ima da jedeš. No, nema veze uopšte. Ja sam jeo i sinoć dobro. Na pola su nam ugasili rednu sinoć. Hleb bio poluživ. Pekli smo neki hleb. Ali mogu je da se jede, samo unutra smo izvadili to. Što? Što? To smo klopali po posle ćevapi tamo. Ovo, tako što gledam, ako je moguće da nam hranu nisu donali. A da li pas se barali? Ispoštovali su. Da. Mada nisam ja nešto mnogo ja. Pa popadali bi ljudi. Da nisu ono jeli. Zato što nisi svi gladni pili alkohol, mišli šta je to? Da, popadali bi. A ti ja kobasicu? Šta bi išli to bi? Kobasicu kad smo podijelili. Osim da će taj snimak da bude, ne znam zašto. Pa to nam je prvi poljubac. S kobasicom. Jeste, jeste, jeste. I svi ovako. Ne, ti si stavio kobasicu. Ne, ja stala kobasicu. Ja sam rekla, ne, ćevap je bio. Ćevap. Pa nešto, da. I ti si jedan, dva i onda je treći bila ono kao dodir. Baš smo romantični. Jako, jako. I onda kao, vraćamo ćevap. Gledamo se kao. Svašta je bilo sinoć, baš lepo. To je naša romantika. Znači što možda budeš romantičan? Ćevapom. S kobasicom. Sad ću ti izvodim nekad napolje kad pušim. To malo šetamo. Da, malo ću da šetam. Baš sam ono... Da. Mogao bi da me masiraš. Dobro ti masiraš. Juče me je Žako Ljubo dobro izmasirala. Porodila me. Ne, ona profi baš. Da, znaš kako me izmasirala. Misliš da je to oma ljut? Zbog? Ne znam. Rekao je da će da mi izbaci iz kreveta. Nije rekao da će da ti izbaci iz kreveta. To mi je Bora rekao. Rekao je da... Šta je rekao? Da hoće da se vrati u svoj krevet? Da, kao odjednom baš hoće sad da se vrati u krevet. Da, dobro, popio malo. Bora ga loži sve vreme, dira ga. Provocira ga. Lijepo mi je ovako.
I prije spavanja i kad ustaneš, taj lekić jedan zakneš. Dobro, to pre spavanja ne moram. To samo kada on osjeti potrebu, razumeš? Moram ću samo, pošto mi srce kuca baš ubrzo, ono, tako noću. I onda to popijem. A taj antidepresiv to mora svako jutro. Inače bi neko gubila ovde, mislim. Ti si zver, mala. Tebe bih odavno ubrala. Mene? Da. Što? Pa tako. Ma ne. Ja sam tvoj antidepresiv, veruj mi. Ja tako utičem na ljude. Stvarno? Smirujući. Na bliske ljude. Sa kim se baš ne. Kako se sprema na Božanje? Pa što ti mene... Omaklo mi se! Tebi se omaklo. Ne bre, ja sam igrala sinoć tako i osjećala sam se kao na plesnom podiju. I ja isto. Prezezamo su realitiju smo čoveče, šta sad? E, boli nas dupe, uživamo, mladi smo, neću sigurno sedim ko baba i da... Kad si sa mnom verujaš suprotno, sve što radim, čekaš jed, mali? Ne izlazimo. Ne izlazimo. I šumelo, ako opasnost primeti, pa prevari se, pa pobedi strah. Kad mi iz krvi osjeti, slabosti uzak je put, tu nema mesta za sve, ne paziš i nema te. Kad si sa mnom, vjerujem u suprotno, ne smem da se zaljubim u tebe. Kad već radam, neka bude pametno, sve što radim, radim protiv sebe. Prvi put kad pređeš sve u redu je, drugi put si glup ili budala. Ja sam baš takvog čekala. Ti si baš takvog čekala. Aha. Ozbiljna pesma. Da. Volim je najviše na celom svijetu. Kad si samo verujem. Obožavam. Da, da, dobro je. Da sam da se zanimim tebe. Slabosti uzem. Pametno. Sve što radim, radim proti sebe. Prvi put kad se vidu sve verije. Prvi put se gubi. Ne, bre, u... Buka to je. Njeco, Jelena, kog uzimate mleka? Nataša. Ostavite nam dva makar. Nataša. Pitanje koliko je para. Koliko je bilo para? Ma ima mleka, ali bi što idem mleka ovdje. Strane. Čekaj, znaš kakav je snimak, brutalan? A ja i ljubim onako ruku i nje, znači ono kao, znači, a došli traži mi je tu pesmu. Da. Ne smem da se zaljubim u tebe. Kad me stradam, neka bude pametno. Sve što radim, radim protiv sebe. Prvi put kad pređeš sve u redu je, drugi put si glup ili budala. Ja sam baš tako čekala. Ti si baš tako čekala. Šta je bre? Tako je kako je. A šalimo se malo. Hoćeš dobiti temperaturu večeras? Ne, u četvrtak dođem. Sad ne, ali u četvrtak ozbiljno. Kad god ja sam čudo pozornim, oni pa to rade. Kaži mi, hoćeš da dobiješ temperaturu? Ne, u četvrtak ću dobiti temperaturu na glavu. Da, ne strepi mi četvrtak ću dobiti. Či, ono. Izre, kao i onda, u četvrtak. Da, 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 idemo na inhalaciju. Već mi nije dobro sad. Prvi put kad pređem sve u redu je... A i došla sam da ti otpevam da si samo luda. Da, gospoda. Samo luda. Gospoda. Samo ludo. A kažu igraš po stolima, diraju te po kolenima. Kažu svačija si, ali kažu... A moj je problem što nemam ja problem s tim što tebi govore. Ne slušam, nije to vredno truda.
I kad krv u glavu mi udari, mene to ne prevari, jer nisi ti, loše znam, ti si samo, samo luda. To im je pesma trenutno biografska. Hladno mi je, pa se moram da se mogu. Jedno i drugoj. Kažem, to im je autobiografska trenutna pesma. Ja sam baš tako čekala. Nereda me kad nosiš nača, ne mogu ti gledati oči. Ma sunce, evo. Žmirka mu ovo. Valim da te gledam u oči. Boliš, ne? Laku noć, kapa. Da, primetio sam ti baš redko nosiš. Ne nosim, ne volim. Ne treba ti. Sve te. Pašće na tlo, kamer u vodu, zakruće dno, hranu, vatru, izgorije. Sad je radar, znači, retrospektivu, sinoći. Šta je to? Ja nemo, pa ne mogu ja to prenesi, kako je ona to rekla. I to mi, ja sam se pišao. Pičku na glavu, ja. Uvoj, gleda ovde, nadigo mu se kurac. Skloni se. Priča za, za Anu, za, za Davida. Ali nače zlata, LM, kod šporeta. Da. Razmišljam da odem do kuće da se obučem. E, si tu uzela? E, si tu uzela? Tebi? Nije, a? A ne znam da da delimo, a? Da da delimo. A ne znam da li sam pozdravio skroz. Bili sam malo bolešni. Stano? Da. Uvodno znaš što ću se obuća. Sada da bi da. Hoćete pomoć? Da si bio vađa, bi mi izabrao za omiljen. Pa, običan sam ti. Aj, sram, pa ne bi me... Običan, zato bi me izabrao si običan. Si normalna, šta ti mene pita. Mogu ja da... Ajde, čao. Ajde, čao, ne ideš. Idem da tamo sobi. Ajde.